dalje pokušavam Gun Production Take 1. Probudio se kasno, oko pola jedan, počeo mi dan, a ja sam tako sjeban, nisam još ni ustao, a tako mi se spava, ne znam šta da radim i boli me glava, dokle da živim ja ovako, bez imalo nade ni sa svojim strahom, dokle da živim ja ovako, ne želim ja ovako. Ajde, friend. Gun Production.